pozdravili moje galo i danas ćemo igramo Minecraft. Znači, danas ćemo igramo Minecraft dalje. Nije bilo klipova dva danas, mislim. Izvinite, nisam imao ideje, a nisam imao ni program da snimam, ali sad sam našao snimam i jako je neregistrovani bandikem. Ja sam izbrisao i onda sad treba ponovo da skinem da skinem registar. Ali pošto nisam na adminu, nego na ovu spredu, pa, znači moram samo namjerno da radi registracija, pa zato. A dobro. Pa hajde, krenimo. Ljudi moji pitati se što ćemo danas raditi, pa danas ćemo završiti malo kuću, krov da pokrijemo, pod, i vrto malo neku bašticu napraviti. Jop. Ja sam nekako treba limo da se trava, tada. A čuti se da je mač, i zašto imam ovdje malo srca, to je zato što je bio tu zemljen zombi kad sam ušao, ovdje sam stavio pored kuće i on je bio tamo iza brata i on je vidio i posle smo stili i onda malo meni da ubije. Ali dobro, neće više tome. Pa, hajde spavat. Dobro, no izgleda verzija za optifanje 11.2, tako da ću to skinuti, pošto ovdje piše da kao a new optimization, November, HD, to kako je bilo. Kako je bilo, opa, sad sam na mali pen-up. Kad snijem s velikim ljudima, mali mi je mnogo FPS, sa action mnogo veliki FPS baš. Ovdje moje prečavanje, sad ću vam prota svati na 60, ovako, i čanko slavim. Sada ga prijem za... Pođe kako izgleda, gledajte kad gledam bloku ovako. A gledajte kad mi je ovako. Mislim, nakon naraska. A zašto me brza, ovako se bavim. Ljudi, ja ovako kad ne snimam, bez problema igram u 6 FPS-a, ali jeba ga. Znači, sad ću... Ljudi, ja sam onak podesim nešto u bendiku, nešto na glas, jeba tako da... Vidimo se za... Minuta. Ja vas idem nazad i kako vidim mogu sad povratiti i dajem ovo bolje. Bolje FPS, jeste, nek sam, pošto mi je znači ljudi. Ima jedan način da povećete FPS, to je meni uspjelo i povećao sam FPS. I ljudi moji sad znači imam bez problema 6 FPS, ja sam ih izlačio jedno 40, to bi maksimum. Ali dakle, ajde da se radim jedna tema za danas. Znači treba završiti kuću, ja mislim da dovoljno ova 4, ja ću povratiti. A možda nije? Nije. Opet. Op. Ajde, stavit ćemo grafiku na lepu. Jer vam će... Hođe... Znači, bez problema 6 FPS-a zlačim više. Ljudi, ja sam stavio FPS malo pre na 120. Znači, na 120. Znači ja vidim ovako koliko može da izvuče taj način koji sam radio, koliko može da izvuče FPS-a i uglavnom njuz. Ljudi, to mi je bilo stvarno dobro. E ljudi, sad sam ja zaplanirao da, znači biti kao potkrovnje za drugi sprat i tu će biti krevet i to. Ovamo dobro sam planirao da napravo kao neku kuhinu, ne znam, nije tačno. Ali dobro, ajmo sad potrebno nam 9-a, sad imam. Znači, sad ne sam, ne znam, svojim blokovićama. Tu stepen ćemo napraviti, a poslije ćemo zatvoriti ovaj ovdje što mi fali, ali ne znam. Moći kao rupice neke, to sam radio na jednom serveru, kreativu, ono, treba sam da bio znam i onda sam ono kvalit da napravim. Pa ću se zanimati ovoj, jer ja potrebno drugačije, eno da sad tako tu kao da stavimo tu, i tu blok, tu, i ovako pokrivamo, sad možda je bolje izgledalo da i ovaj sušlo, pa tu, tu, ovaj, tu ćeš se staviti jebe, možda se, to. A
Aš jums pokažu, kako to izgleda. Jojke, ovako. To je kao te rupce, to će biti osvjetljenje. To je vod, to je. Tak, čak se ne jesu, jesu, jesu. Mislim sam da sam nešto filmala. Znači, ja, no. Znači, ovako vam se vidi ovaj stil gradnje. Mislim, ovo ovako da radimo. I vidite. Znači, ja nisam ovo nikako pokupio. Gledao sam ove krovove, a, znači, ima ovako slični krovovi, ja sam izmijenio malice. Što ima nešto svoj neki stil. Ne, ja sam ovo rado stil, pošto ja nisam neki bio probio da li to, ono, ja sam Minecraft igrao samo za zvonci, ono nešto malo zezu se gradio. A pa sam počukao malo zbiljnije glicu svatati i vidio sam da je malo realnija. Pa imam sad da prebacim ove stvari sve lepo u kuću. Promenio sam ugao face-cama. Trebalo bi ljudi da kupim novu tastaturu ili slušalice ću kupiti. Ajde napišite u komentar što želite da kupimo tastaturu ili slušalice. Sa mikrofon, naravno, slušalice. Pa recite mi u komentare. Znači, da ja znam. Mislim, meni treba ovo je bukvalno. Da, dobro, tastaturu sam kupio možda manje od 2 godine, ali... Sluške sam isto imao, ali sam i nešto mi se pokvarilo. Mikrofon se pokvarilo. Sluške su radile. Velika sluška, ali kupit ću neke lepe. Ne znam, za nekde oko 1000 možda. Ne, neću još toliko smo na sluške, ne znam. Nije za tastaturu ne drži, mislim, ne toliko parova za bacanje. Mislim, nije baš za bacanje, ali to isto mi treba. Ali idem sa školom na ekskurziju, pa zato štedi treba mi da mi ostane. Tako da. Stvarno se izvijem što nije bilo klipova. Nisam imao ideju, mogu sam da snimam. Snimio sam vam jedan vlog, pa ako želite da izađem na YouTube, da i to recite. Ako želite vlogu da snimam. E, dobro, ajde sad ćemo da se vratimo na temu današnju. Znači, to sam rekao što sam imao i to sam. Sad ćemo vratiti pod od hrastovine i od smeke. Znači, sad ću vam pokazati. Ne znam da, imam samo jednu tehniku da probam. Da na zemlju je dobro. Ovako. Ne. Definitivno ne. Definitivno ne. Ovako se mi ću krug. Ops, ali sa hrastovinom. Ili bendra, ili bel. Ovako. Evo, da. Da, sad ću ovo odbrez. E, vidite koliko ne gleda tekstura. Excel tekstura sve, ali vidite kao ovaj zaključano je nekako je urađeno da stavlja ovdje. Na serverima jeste, ali ovako u mojim svetom nekom i... Završavam kuću, a farmiću ćemo napraviti tu, do ovo drvo, tu ćemo raskrčiti i tu će biti farma, dodat ćemo zemlje, uravnjamo. Ljudi, pišite mi u komentare ako želite neku igricu da snimamo, ali da bude neka zahtjevna, ne lupam, hoćete li Counter-Strike, hoćete li GTA San Andreas, nešto, ja sve te igrice imam, bukvalno. A taman ljudi imamo, ovo će biti jasno, bani se vidio baš ovaj pod, i ne spratit ćemo raditi, tako i to. Sad to vidim, nema mjesta, moram otići. Slušite mu ovo drvo. Slušite. Seći. Da onda popada ovo lište dok mi završimo taj dok kući. Vidimo koliko ja već snimam. A ljudi već 5 minuta što kape. Dobro ljudi, aj sad da radimo gornje. Čekaj, dobro samo da stavim ovdje ovaj blok što fali. Ajde ovako. Ne, da mi spraviti. Jebe ovoga kraja.
что нам за интервью было? Брать, ну, что я спутал? Я вас не взяла лука, не вреку 20 пута. Значи, я 10 минута, леч, что я... Пепе. Пепе, добро. Значи, сад идемо с овим дротом. Ту бубу, ако вас видела куча, то есть, и ако желте да се прияли на некий ванила сервер, да, то не можешь. Da, kad nabijem penje. A vi mi pomozite, možda napravimo neku stranicu za donacije, ali ko će meni donirati? Što da to pravi okrenici? Ako želite da napravim tu stranicu, ako želite neko donirati, malo ako bar na PayPal, bar, malo ako po dolar, ništa više, pola dolara. To je dobro. Znači, ja s tim parama, koliko bi meni donirali, ali glupo to ja sad rasteram, ali moram neko hoće. Ja s njim poram ne bi uopšte, ne bi sebe kupio žvaku, čokolacu, ovo ono. Već bi unapređivao svoje stvari, odnosno svoje gaming stvari da ukupim bolji komp. Lupam da neke komponente u kompjuteru meni. I ljudi, to bilo to što će ova klipa šansa. Ljudi moji, vidjeli ste ovaj sad klip preloga i ljudi, znate što je problem, što mi bendike ne znam zašto nije snimao cijel klip. E, dobro ljudi, sve je jedno, znači ništa nismo posebno radili od onog što ste vidjeli, samo smo napravili ovu baštu. Daj, metal smo uzeli i uzeli kofu. I ljudi moji, tu sam napravio stepenice i odemo tu. I tu vidite krevet. Ovdje sam planio stavim bahke kao osvjetljenost, ali dobro. Ne znam zašto nije snimio cijel klip, ali vidjet ću. I to je ništa posebno stvarno nismo radili, tako da... Eto. Izvinite, podesit ću za sljedeći epizod, bude bolje, ja ne znam što se dešava, ali dobro ljudi, izvinite za toga, potrebujem se to. Znači, sljedeći epizod sam rekao da ćemo ovo da uredimo. Uredit ću to. Znači ovo sve to radimo i pucamo predvratno. Tako da, pustite like, subscribe i share ako želite još. Pozdrav, čao!